Pozdrav ljudi, evo sada snimamo na našem Tekken serveru koji ćemo nazvati, kako da ga nazovemo, Balkan, neću. Smislit ćemo još SMC Tekken. Sad smo trenutno u močvari koja je sa džunglom. Koliko je laboratoria? Wow, koliko je laboratoria, brate. Obrići ćemo ovaj point ćemo da obrišemo, revolve. Ostavit ću vam IP u deskripciji pa ako hoćete s nama da igrate. Kad uđete, neće vam, to je nešto zbugano, neće vam ispisati ono da se registrujete, nego samo vi se odmah registrujete. I svaki put kad ulazite, logirajte se. Ako razumete, vi možete da se pokrećete po mapi. Evo ga Sava od nje pojde. Vi možete se pokrećiti po mapi, ali ne možete ništa da rušite, ne možete ništa. A ti si tu isto, pa je. Uzmi još slobodno ne rušiš drva, ova ću. U stvari mi ćemo živjeti tu, samo pogušim listje. Ostavi samo raboč. Čekaj da napravim. Napravit ću ono za... i dobiti 3... kako se zove? 3 tap... 3 tap... Uđi kao kao 2400, ovo nema smaš. Ajde, moj negdje. Da ima jako puno drveća, ali nema ove gume. Vidi, pokidao sam 3 puta i pukao mi ovaj 3 tap. Ajde ću to malo, evo ti tu crafting table, ti malo to, ja ću idem našu kuću da napravim. A to isto dođe. Osim ću im dao IP u deskripciji pa vi se joinajte ako hoćete. Ne, ostavi ih samo. Nema veze, opet ostavi. Uđu iz kamena. Koliko je 20 nešto. Uzet ćemo kola da možemo da pečemo. Znači da, ostavit ću vam u deskripciji pa vi nam se pridružite ako hoćete. Možda stavim onu Spax teksturu, ali najvjerovatnije ne da mi ne šteka. Čekajte, vidite na fancy mirror distance. Normal brightness, tako. Kupit ćemo, možda ću, znate onaj mod, Timber mod, to ću baciti 100%. Da, server nije hamači, server nije završiti kroz 7 zato što ga ne plaćamo uopšte, ali većinom dovoljno radi, da. Radi oko 8-9 ujutru, pa do 6-7 uveče, nekad i radi do ponoći, zavisi koliko kad mi igramo. Ako zaboravimo da ga ispričamo, da. Možda će se server tokom dana gasiti, ja opipam tu glupu vodu. Možda će se gasiti tokom dana, možda to je zato što se pukne ili pada. Dobro, sad nećemo u tome. Ubit ću krave. Tako ću ja podeliti epizodu na 2 ako snimam puno. Da, ako uđete na server, ako ste vi na serveru dok mi snimamo, snimat ćemo sa vama, ali ćemo vas na Skype i to. Znači, dobrodošli ste, bilo ko da dođe. Uje, naš sam ono veliko drvo u džungli.
Ono što dobiješ štapiće od njega kad ga razbiješ. Evo ovdje kod mene. Tu pasi kod mene. Tu, evo vidim tebe tamo. Ono veliko drvo. Znaš ono drvo što dobiješ štapiće? Na njemu, sad ću se penjem, ja nemam šansu. Da baš je. I da imate ovo. Za teleport. PvP isključeno, da smo prijateljski. Nastrojeni svi. Dođeš tu stvaraš više za Abak, Abak je super. Ne, Abak, pa je nešto slično. Što ne puštaš Abaga? Nije Abak i Abak. Odličan je. Osjećam IP uvišljivci. O, bože IP. Ostavit ćemo Miku od kanala od Abaga. Svi su da mi došli. Čak i najveći zbog Minecrafta došli ste. Pada noć, šiti pip. Nema ovci, nema ničeg, sve sva. Napravit ćemo sad. Neću da napravim kuću meni. Neću napravim kuću. Samo šta ti radiš? Pa pala noć, jesam. A? Hrana. Samo napravi peć, samo. Evo ti kamen. Okej, ma da imam ja kola. Znači, hoćete na seru, da se igramo. Ja sam hvala. Ej, što mi razbijaš? Nemoj, Savo. Savo me malo krale. Nemoj. Nemoj! Banan ću da se server mora ostaviti tako. Evo ti desak. Ajmo to što, nemoj šta što pići stavljaš, evo ti kolo. Vidi ga. Stavi kolo. Vidi ga. Nisi se da jesi. Ja ću skupiti možda veta za kuću. Uzet ćemo drveta da napravimo zidove naše kuće. Ovdje ćemo morati neke stepenice da stavimo. Pretvorit ćemo ovu wood. A što pa evo? Što ti živiš na tom velikoj kući? O, to je drvet. To. Kao što moj blok. Samo kad se budeš reći pokupi malo senda ako nađeš. I. Naša kola.
Ajde, uzmi taj pesak. Bravo, bit s njim. Šta je nervana? Bože. Mame ulici. Gdje pa se radi? To je Marlboro. Давай то pa se sad malo. A? Imamo drva. Trpaću ovako prozore da mi ne može ništa ući. Čega? Uzmi marble. Dobro. Treba. Nepotrebne iteme u 6. Sada ću vam svom to negdje da ćete odmah svuđi. I to je bilo to za ovu prvu epizodu. Znači ostavit ću vam IP u deskripciji, vi se joinajte na server. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ako neko dođe, snimat ćemo sa njim. Vidimo se, čao!